Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je dr. Dejan Žujević. Doktore, dobar dan, drago mi ste gosti. Dobar dan, Ljubo. Munjo, Voždovačka. Hvala, doktore, hvala. Doktore, poznati ste u javnosti kao neko ko se bori protiv, a ja kažemo, protiv ubacivanja tada reke u cevi u Rakiti. Borac ste za ekologiju, za čist vazduh, zdravu vodu. Zdrav život. Kako vam izgleda sve ovo sada što se događa oko tih ekoloških pokreta, niču kao pečurke posle kiše? Pa nemam ništa protiv da niču, znaš, to je dobro. Da se u svakom mestu mogućem pojavi što više takvih inicijativa, jer treba što više ljudi da se angažuje po tom pitanju. Ne mislim da je to sad, ne znam, zato što je to politički sad najisplativija, što bi rekli na RTS-u, agenda, zelena agenda. Ne mislim da je to i nemam te neke teorije zavere oko cele priče. Naravno, uvek imaš ljude koji imaju to profesionalno opredeljenje da brane nešto i da žive od toga do kasnog životnog doba, a imaš i one ljude koji iskreno vole da sačuvaju nešto na čemu su im i očevi, dedovi, pradedovi živeli. Recimo ja konkretno tu Zapadnu Moravu, život bi dao da je vidim ponovo zeleno i providno. Da mogu s onog Miločijskog mosta da vidim ribu koja pliva u toj reci. Kao što sam to gledao u Sloveniji sa mosta, u Kranju, lepo vidiš pasanku koja stoji u vodi, onako i pliva, mislim, održava se uzvodno. Ali to je nešto lepo. Od te Slovenije do Beograda ta Sava se nekako pretvorio u žabokrečinu, po kojoj više niko ne bi ni ušao da se okupa, niti pustio dete da se okupa. Toga imaš ovde sad previše, znaš, sad svi su se fokusirali na Rio Tinto i na ovaj problem dole u Jadru i Rađevini, ali i plašim se toga jer promiče nam mnogo takođe krupnih stvari koje su problem u Srbiji, pogotovo Ziđin u Boru i njihov plan regulacije stanovništva. Zamisli situaciju da sad ti izmestiš, regulišeš stanovništvo od desetak sela oko Bora. I sad, to kad čuješ regulacija stanovništva, kako ih regulišeš? Pa evo, ja bi isto Zoranu Mihajlović regulisao tako što bi je preselio iz njenog stana u kom živi u Besni Fok. Tako bi je izregulisao. Pa dobro, imala bi isto kvadratur, sve bi ovdje, ima i prodavnicu, ima prodavnicu, izvini, ima sve. Eto, izregulisao se bi. E, to oni planiraju da urade s ovim narodom. Znači, oni će sa dedovine da ih skinu, da ih svuku i da ih premesti iz tačke A u tačku B. Sad zamisli grobove. Zamisli život, da ti sad, sinog zemljoradnika, pazi, ti i ja se bavimo drugačijim poslom, mi smo mobilni, mi sutra možemo da osvanemo u Hamburgu i da se snađemo oko ribice u vodi. Jer nismo vezani za tlo. A oni jesu ljudi, oni žive od toga i žive na toj zemlji. I sad ti njih preseliš negde. Ajde. A zašto? Da bi Kinez mogao da svuče te livade, te šume, to najplodnije moguće zemljište i tu prelepu prirodu da bi došao do rudnog bogatstva. Dobro i to, okej, kao napredujemo. Ali mi imamo 3,8% dobiti od toga što ti Kinezi rade tamo. A iza njih će ostati Mordor, znači jedno pačen Srbije koje možeš da ogradiš ako žicom i da kažeš Rumunima, ajde dođite ovo i uzmite, mislim, neupotrebljivo je. 3,8% od onoga što Kinezi prijave, mi imamo dobit od toga. Ja imam utisak da se veliki vođer jednom naljutio, na jednu moju izjavu je spomenuo je, parafrazirao je, sam rekao da tu sad možemo da posadimo šampinjoni i da imamo isti dobit kao i od Kineza i njihovog vađenja rude bakra i zlata. A zašto? Ne oni samo što bilo je suspektno koliko prijavljuju, znaš, čega su iskopali koliko, jer mi tu nemamo nikakav nadzor, ti znaš da u te fabrike ne može niko da uđe. Nego šta rade još mangupi? Rudu koju iskopaju, trpaju u vagone, šalju do bara, stavljaju one ogromne prekookeanske trajekte, brodove i tankere i lepo Via Kina. Znači ti, od toga što on tamo istopi i dobije bakar i zlata, misliš da dobijemo mi nekih 3,8%? Ne, prijatelji, mi ne dobijemo ništa.
a dobiješ jedan grad koji je onako prepun karcinoma. I gledi sad šta ćeš i kako ćeš, će Kinez da ih leči. Ćemo kineskom tradicionalnom medicinom, ih šaljemo u Šangaj možda na institut za akupunkturu da ih leče. Nećemo, prijatelju, mi ćemo da ih lečimo. Naš narod tamo umire i žive. Neš kako žive? Kad sam bio u tom velikom krivelju selu i uđem u salu, jednu halu, gde je bio taj narodni zbor, kad pogledaš ta lica, kao da su sad izašli iz okna. Svi su crni, prijatelju. Ne zato što su crne puti, nego su pocrneli, ten im je promenjen totalno. Vidiš lica bolesnog naroda. Kome one, ta isti Kinez, krade vodu iz vodovoda, nakačinju se na divljaka, da bi neke tamo one tornjeve za ispitivanje nalivali vodom. Iz seoskog vodovoda kradu. Pijaću vodu i koristim industrijske svrhe. I sad bi mi trebali kao da imamo poverenje u takvog investitora stranog. Mislim da je ova država došla do ona tačke apsurda zloupotrebe liberalnog kapitalizma. Znači, mi sad živimo život ljudi 18. 19. veka na zapadu, kada je to divljalo, kada su radnici bili sluge najobičnije, naši i vrlo kratko živjeli, bili potrošna roba industrije. Eto sad mi imamo ovdje, mi sad živimo takav život. I ti ljudi tamo su se borili, pa i naši ovdje radnici su se borili da dođu do osmočasovnog radnog vremena, da dobiju vikende slobodne, da imaju godišnje odmore, da imaju zdravstvene osiguranja, pravo na sindikalno organizovanje. Šta sad imaš od svega toga? U ovoj ovdje Srbiji. Da li ti znaš nekoga ko radi 8 sati u nekoj privatnoj kući? Pa naravno. I sve se to lepo namešta tako da se počinje od 9 ujutru, pa ako bi moglo što kasnije, do 8 uveče, to bi bilo najlepše. Ne samo da ne možeš da radiš drugi posao, nego više nemaš vremena ni za porodicu, ni za decu, ni za sebe, ti više nisi zdravo, normalno ljudsko biće, ti si jedna isceđena krpa koja će svakog dana kao zombi ujutru da ustane, da ode, da odradi, da se vrati kući i da zvekne u krevet. Šta misliš kakvi su brakovi kod takvih ljudi? Mislim, kad ti dođe takva žena, misliš da razgovara sa tobom? Misliš da ćeš da jedeš na kašiku? Pa malo slabije, znaš. E, to je sve to. I zato bi mi morali da se borimo za neka ono prava. Nije to samo da nemamo litijum i da nas ne pobiju sa sumpornom kiselinom iz Jadra i Rađevine. Nije to samo da li će Zrenjanin, pored toga što nema vodu, da ostane bez vazduha zbog neke fabričetine guma, može da zamisli šta će iz toga tek da izlazi. To je jednostavno da imamo ljudska prava. Da ljudi koji se zaposli u nekoj privatnoj banci ovdje imaju pravo da se sindikalno organizuju. Da ga neko ne tera da radi do 12 uveče, a da mu ne plati to. Nego da kaže to se podrazumeva po ugovoru o radu. Da te neko ne izbaci sa posla zato što si ostala trudna. I tako dalje, i tako dalje. Eto, tražili smo, dobili smo. Ne, nego smo pustili da se to desi. Nismo mi to ništa tražili. Mi smo samo pustili da nam se to dogodi. Uglavnom, da se vratim na ekološke pokrete. Da, to je sad neki ono izraz bunta našeg naroda. I ja to podržavam. S tim što u celoj toj priči vidim mnogo pokušaja manipulacije, znaš. Nema to one iskrenosti koju ja najviše volim, znaš, ono da vidiš čoveka koji veruje u to, koji za to rizikuje sve. Šta oni rizikuju? Rizikuju, prijatelju, ništa. Oni sede tamo, stoje u 5., 10., 20. redu, okruženi momcima, a vi ljudi u prvom redu, kad bude vidio jednog vođu takvog nekog pokreta, da je dobio malo po tintari, da je uhapšen, da ima neku neprijatnost, malo ću se bolje osjećati. Ako već vodiš ljude, budi na čelu tih ljudi. Ajmo da mi budeš tamo u 20. redu, daješ intervju. Ako si ustanik, ne ide se kući u 4 popodne da se broje lajkovi na fejsu. Nema toga, nema nove godine, nema, ne znam, kalkulacije, neću sad za Božiće, sačekat ću 15. sačekat ću. Nema, ide se, izađemo i idemo do kraja, prijatelj. Ja sam prvi za to. Ili on ne veruje u tu volju narode da tako nešto hoće da uradi, ili ne veruje u svoje liderske sposobnosti, nešto jeste.
Evo, Ćuta je vodio ljude u Rakiti, pa ovamo, kad je bilo ovo bara Reva, da se reše ekološki problem. Pa rešeni su, ti su problemi rešeni. Tako što je ova mini hidroelektrana u Rakiti proradila, tako što smo mi bušnuli jednu cev i napravili određenu štetu, tako što je nagurano kamenje u te cevi, tu cev, ovaj investitor je tužio me, koga neće, neće Ćutu, neće mene, tužio je mesnu zajednicu i dobio ih na sudu, jer sad ću se slagati za sumu samo, da li je 4 ili 10 miliona dinara procenjena šteta koja je dole napravljena i ovaj, dole mešteni imaju ogromne probleme zbog toga. Sad krenuli su već oni, kako se zove, naplaćivači ili već kako oni, sudski izvršitelji, da vršljaju po selu. Pazite, kuće su one ozidane blatom, razumeš me, one starinske kuće. Tu nema ništa što bi vredilo 5000 evra, kamoli ne znam koliko. Onaj predsjednik mesne zajednice Desko je smenjen, njemu je otkriveno da je kompletna njegova kanalizacija se izlivala direktno u taj isti potok oko koga je plakao i vodio, držao pesmice na. Da, onako Desanka Maksimović pristup problemu. O, vodo, moja vodo. Onda odu tu istu vodu. Znaš. Tako da, Reva, isto to. Znaš. Ja kad sam otišao prvi put na tu Revu, ovaj, išli smo kolima, sad ideš ka Pančevu i skrećeš ovako desno, ulaziš u jednu ulicu koja je onako širine bulevara. Bukvalno, znači nije to ovo koliko naša uličica ovde, nego jedna lepa, široka, sa trotoarima, sa obe strane, sa uličnom rasvetom i to ide tako jedno 2 kilometra u dubinu i završava se nigde. I sad ja onako gledam, znaš, prvo to mi sumnjivo, čekaj, zašto bi grad pravio ovu ulicu da bi neko došao do neke bare tamo? Ne vidim svrhu. A onda vidiš svrhu kad dođeš do kraja te tog puta, jer ovamo imaš jedan Mordor. Ovo, Bakić je procenjivao da je tu otprilike 100.000 kamiona istovarilo svoj šut. Tada, ja kad sam išao sa svojim čovjekom možda do kraja tog, 10. ne, 100.000 kamiona, zato što je visina toga, nasip, tog, to, te znači, gomile 100 šuta. 100.000 kamiona. Da. 100.000 kamiona, to je. Mnogo. Ali to je visine 50 metara. Jer ti kad odeš do kraja tamo, znaš, to pole koje su i dalje u životu, ti si u visini njihovih vrha, vrhova njihovih kroša. 50 metara visine. 50 metara visine. To je ogromno, ogromno poravnato i ti vidiš tu lepo ove kočiće za razvođenje struje koje su geometri. 50 metara je soliter. 50 metara je soliter. Pa, tako izgleda. Da si otišao, video bi. Tako izgleda, mislim, 20, 30, 50 metara, ogromna količina šuta. Koja, u sredini svega toga već je izgrađena jedna ovaj, kanalizacijona, jedan prelivnik, izbetonirano, kočići već pobodeni za razvođenje struje, vidiš po oznakama na kočićima, to su mi ljudi objašnjavali, ja to nisam ni znao. Vidiš da je stvar završena. Znaš, vidiš da je to neki projekat koji je osmišljavan 5-10 godina unazad. Nije to ad hoc nešto napravljeno. A ja sam doveden od strane ekološkog ovaj, gurua u trenutku kada je cela stvar gotova. Nešto slično Rakiti. Ne želim da ga kritikujem, razumeš? Mislim, možda i on sazna u tom trenutku. Ali ne vidim se vrhu kad se već neka šteta totalna napravila. Znaš, odsečem ti ruku sabljom i onda zovem doktora da ne znam šta da ti radi. Ću da ti vrati ruku, pa teško, prijatelj. Znaš, tako je. Ja ne znam šta je na kraju, mislim, oči ne su očekivali da će, ne znam, lopatama da uzmu to da vraćaju prvobitno stanje. Pa nema tu ništa, to će za 5 godina da se nići će soliteri, tu nema priče. Znaš, mislim, zovi me kada nešto mogu da sprečim. Nemoj me zvati da nešto samo verifikujem i da od toga napravimo neku priču koja će biti aktualna u novinama par dana i da se cijela priča završi sa pip, nisačim. Neću tako da radim. Ista stvar je bila i za Kopaonik. Znači, cijela stvar je završena. Znači, napravljena ozidana kućica, napravljene cepke, pobodene, sve je završeno. Šta ću ja sad tu? Jer treba da ponesem, ne znam, 10 kilograma C4 eksploziva, pa da siđem doli, šta da radim? Mislim, jel to očekuješ od mene? Ili da stojim doli da blejim, onako i šta, kao, ua, nećemo, mhe. A vidi, neko hoće. I neko od vas to hoće isto. Ili je neko od vas to hteo.
Ja nisam, ja nemam veze s tim uopšte. Hoću da pomognem ljudima, ali iskreno da pomognem ljudima i nekim meštanima, hoću da pomognem. Ali nekome da pomognem u nekoj ovoj prezentaciji, pa ne baš. Nešto me, slabije me to zanima. Projekat Rio Tinto najavljeno je da će imati između ostalog deponiju u dolini Jadra za celu Srbiju. Dakle, god budu vadili rudu, deponija će biti tamo. Od čega će ljudi stradati i koji će biti prvi simptomi kod ljudi? Misliš da će i jalovište da bude za celu Srbiju u Jadru? Da, da. 360 hektara je površina, predviđena površina jalovišta, visina je oko 50 metara, isto kao i ovdje. Ljube, a ti možeš da zamisliš recimo da se iz Bora nešto prevozi, znaš kakvi su to kamioni? Ti možeš da zamisliš prevoz i koja je težina tih kamiona, ovi kad se to natrpa sa tom tim šutom. 34 tona. Pa da. Kojim putem ćemo mi to da dovezemo do Jadra, da ne napravimo totalnu štetu? Autoputu, bilo kom magistralnom putu, bilo kom putu. Kako oni misle to? Znači, od toga nema ništa. To je praktično, tehnički neizvodljivo. Mi imamo tu već sličan jedan problem. Znači, u okolini ovog Kosjerića imaš jedan rudnik. Kamenolom, u stvari, kamenolom, koji je privatizovan. I nekako, znaš, upao je u ruke čoveku bliskom, u SNS-u, ne znam, slučajno. I šta se dešava? Kamioni prepuni tog, ajde, zovemo ga građevinskim materijalom, znači kamenom, se prevozi autoputem Miloš Veliki. Težina tih kamiona su 30-40 tona. Ja znam da na Ibarskoj magistrali policija ponekad zaustavlja novopazarske tablice i stavlja ih, ono, merim težinu, valjda nadajući se da će da pređu dozvoljenu težinu, da bi se takav kamion kretao što je magistralom. Tako nešto se dešava našem autoputu, koji ako to nastave, mislim, trajaće 3 godine, 4. Mislim, već imaš deformacije ako ideš tim putem. Uočljive su deformacije već autoputa. I to u pratnji policijskog vozila. Tako da, znaš, neki ljudi imaju pravo na sve. Ne znam, mislim da je velika grehota uništavati tu prirodu u tom delu zapadne Srbije. A na nama bi bilo da iskoristimo to. I zašto do sad tu lepotu nismo iskoristili u neke turističke svrhe, razvili malo tu priču u nekom dobrom smeru, a ne samo da budemo protiv nečega, to je u redu, to je legitimno pravo, ali daj neku alternativu još osmisli tim ljudima dole da zarade neki dinar, neke škole, jahanja, neke bungalove gde ti možeš da odeš na Drinu ili pored Drine, da se odmoriš malo, da ostaviš taj dinar koji planiraš, ne znam, za Grčku, za negde, ovde, onde, da ostaviš tu. Toga nema baš previše, znaš, nego samo, eto. Vidim sad da se premijerka vadi da ne možemo to dozvoliti, to je sad bespovratan proces, znaš, tužit će nas Rio Tinto, a ovamo ništa nije potpisano sa obavezom, znaš, u isto toj rečenici. Tako da vidiš tu jedan koruptivni moment koji je ozbiljan, znaš, njih to može ozbiljno da povredi. Mislim, ovakve kompanije su toliko jake da ti možeš i slučajno da nastradaš ako ih previše oštetiš finansijski. Baš možeš slučajno, pa nije važno ni da li si premijer, ni predsjednik, imaš takvih primjera koliko hoćeš, znaš. Slučajno se oklizneš, izvekneš dole niz liticu, slučajno ti padne avion. Sve se dešava slučajno. Tako da mislim da oni sad nemaju herca da to zaustave. Oni sad samo prave balans između ovog bunta naroda, koga se mnogo plaše, i ovih obaveza koje su preuzeli od jedne tako jake kompanije. Čitaj. Posljedice po ljudi. Ljudi koji su neposredno ugroženi, koji su najbliže tome, ljudi koji su na 50-100 km, od čega će umirati? Ljubo, vidi ovako. Kada god pričaš sa nekim čovjekom koji je građanin ove države, svako njih će da hvali svoju rakiju koju je ispekao, tako uvek piješ najbolju rakiju na svetu, svako će da hvali kajmak koji mu je na stolu i meso koje je on sušio, pogaču koju je žena ispekla, ako
koji smo baš imao sreće da uletiš u takvu familiju, a da nije naručeno preko Glovoa. Ali mi, uprkos tako da kažem, izboru neke zdrave hrane, koje bi morali da imamo, živimo među najkraćim životnim vek imamo u Evropi. Mislim da su od nas gori samo Moldavci, Moldavija. Da oni kraće žive samo od nas. Sad, zašto? Kad malo bolje razmisliš, nema nekog drugog razloga. Pored ovog mentalnog ludila u kom živimo već 30 godina poslednjih, ali ovako neka statistika nas prati i pre tih 30 godina, ja mislim da je to nerazmišljenje o ekologiji kao izboru mogućih bolesti, kao izboru povređivanja čoveka, građanina. Tako da, to ima velikog uticaja na zdravlje. Imao si situaciju u Boru da je Batut, Institut za javno zdravlje, ne znam, prošle ili prepošle godine, radio istraživanje u Boru koliki uticaj zagađenja vazduha na učestalost pojave karcinoma pluća u Boru. Rezultati te studije nikada nisu objavljeni. Znači, one su neke ekološke, eto, to je jedna od prednosti kad imaš neku ekološku inicijativu u Boru ili bilo kom drugom gradu, pokrenule tu priču, išle do Batuta, tražile rezultate, ovim nisu dali, onda su preko poverenika došli na osnovu onog zakona o dostupnosti informacija, zvanično tražili rezultate te studije i onda im je Batut dao. I sad zamislite Institut za javno zdravlje, znači jedna državna ustanova koja treba da brine o našem zdravlju, filuje i ne prikazuje rezultate. A ne treba tu mnogo da budeš pametan, dovoljno ti da uzmeš njihove godišnjake, znaš, stare 10 godina, pa unazad 10 godina gledaš kako se ta izrada tih godišnjaka menja. Znaš, šta si sve mogao da pročitaš pre 10 godina u tome, pa utici, ne znam, zagađene vode, pa utici zagađenog vazduha, a ovamo, posljednje 2-3 godine, ništa, sve super. Elem, 30% učestalije pojava karcinoma pluća kod Borana nego ostatka Srbije. A šta će biti kod ovih u zapadnoj? Oni neće ni da imaju pluće. Oni ih neće ni imati, šta? Pa tu ne može da bakterija opstane, a kamoli čovjek. Šta misliš, šta će da bude? Šta misliš, šta će da bude sa tom kiselinom koja dođe gore i krene meteorološki da se izliva u Vojvodini? Pa da kada imaš onu pojavu kiselih kiša kod nas, što nikada u životu nismo imali. Kao što povremeno imamo i taj pesak iz Sahare, a sve više, sve češće imamo taj pesak iz Sahare, kao da ga ovi beduini piče samo za Srbiju, znaš, ma ajde, prijatelju, nemoj mi pričati gluposti, nemoj mi pričati gluposti, nego to ovi naše termoelektrane nas filuju samo tako. Ne znaš šta ti kažem, imaš ekološku inicijativu Smederevu, koja je opet na osnovu zakona o dostupnosti informacija lokalnom domu zdravlja tražila uvid koliko je bilo ukupno obolelih od karcinoma, ne znam, posljednjih 10-15 godina. Ti vidiš eksponencijalni rast, kako je proradila ponovo, kad su napravili dogovor veka, kad je krenula ova železara, to je ovako eksponencijalno krenulo. I sad, naravno, kad bi ti ovom našim iluzionisti to rekao, šta bi ti ono rekao, ti si protiv razvoja, jel tako, ti hoćeš da ti 10.000 ljudi ostane bez posla. Pazi, već znam šta bi uradio. Vidi, neću to, ali hoću da Kinezi osposobe filtere koje namerno isključuju na dimnjaku topionice, ne jeftinije, nego da bi išao brže proces sam topljenja. Isključuju filtere da bi to samo išlo brže. Vidiš, lepi, nisam protiv toga, ne želim nikom otkaz. Ja znam da taj grad živi od toga. Samo ćeš, prijatelju, morati da primeniš neka tehnološka, neka rešenja koja su ti obavezna. Samo da radiš po zakonu, ništa ti drugo ne traži. A ti okrećeš glavu i vidiš sve šta se dešava, ali je tebi važnija ta dobra saradnja sa inostranim investitorom nego život tvojih građana. I onda ja mogu njega da pitam, što ti mrziš Srbe? I rekao bih da ih posljednjih 30 godina nikad nije pokazao ljubav ni najmanju.
nego da nas mrzi organski i da želi da nas satre gde god bude mogao i gde god bude imao prilike, satreće nas. Ciljano će to da radi, ne radi on to slučajno, ne radi on to, eto, desilo mi se, nego on to radi namerno. Jer bez pardona može da uđe u studiju RTS i da kaže, mi ćemo sad uvezemo najprljaviju kinesku tehnologiju, bukvalno ću ti naći to, najprljaviju kinesku tehnologiju, šta ja znam o tome, ja se to ne razumem, ali nama znači. Najprljaviju kinesku tehnologiju, koju oni odbacuju, jer ne mogu više da žive na taj način, ovdje će da implementiraju, a mi ćemo, jeli, šta da budemo. Tako da o tim stvarima moramo da pričamo, znaš, ali ti ne možeš da tražiš od sistema koji se sastoji od bivših konobara, konobarica, vlasnika pečenjara, konduktera i ostalog šljama, ono, društva, ne mislim da su ti poslovi šljam, ali ti reprezenti tih poslova koji su sad u sistemu su šljam, najobičniji, ne možeš ti od njih da očekuješ. Ti sad konobaricu stavljaš u ovo telo za nuklearnu, za kontrolu, radijacijnu kontrolu i već šta je. Znate ko je bio pre? Ko? Maja Gojković. A ja mislim da ona vodi to telo. Ili vodi, tako. Ona vodi to telo. Pa da, to su ti multipraktičari, znaš. Maja Gojković. Maja Gojković, kad bi dao ono, da zabrane ventil, ja mislim da ne bi znala na koju stranu se zabraće ventil. Ko što i ovo nije znao. Znaš, kad je okretao, nema pojma, ne zna čovjek, brej, ne zna. Đak generacije, istorije, ne zna ventil da okrene, brej, čovječe. On će nešto, on će da vodi državu na pošteni i pravedan način. Tako da dužina tvog životnog veka, ljubav i tvoje zdravlje, njemu su nebitni, znaš. Jer nikada ja ovdje nisam našao ne bilo kakvo istraživanje koje će da kaže, ljudi, ako ovo implementiramo, mi možemo da očekujemo toliko i toliko bolesnih, mi možemo da očekujemo toliko i toliko više smrtnih ishoda i to će nas da košta toliko i toliko. A sa implementacijom mi dobijamo toliko i toliko. Pa ako si u plusu, ajde da razmislimo. Ali ako si u minusu, mi kao društvo ne dobijamo ništa od toga. Kao što mi nećemo dobiti, kao što ni od Zidžinga ne dobijamo ništa. Tako ni od Rio Tinta mi nećemo dobiti ništa. Mi ćemo samo imati veće troškove za zdravlje, za lečenje tih ljudi i veću smrtnost koja nas kao u Srbiji ne košta ništa. U belom svetu košta mnogo. I mi ovdje ne cenimo život bilo kog čoveka, ima ovako, pišljivog cvorka, ne cenimo, kao da je komarac. I zato i ne znamo koliko nam je poginulo u bombardovanju, zato i ne znamo koliko je poginulo 90-ih dok nismo ratovali, zato i ne znamo na Kosovu koliko nas je izginulo, zato i ne znamo koliko imamo preminulih ni od ove aktuelne epidemiološke situacije. Doktore, šta je problem u Čačku? Vidim, često ostavljaju dole komentare vezano za zagađenost u Čačku. A ne znam sad šta je tamo problem. Vidi, danas... Kažu da je ogromna zagađenost. Jeste, oni su najprije imali problem s Moravom. Ušli su sa... Eto, vidiš to kao kad planiraš. Znaš, izađe čovjek ovako na kartu, uzme ovako flomaster i razvuče ti jednu liniju. Sad ti tu imaš inženjere oko njega, imaš neki arhitekti, imaš neki ljudi koji znaju taj posao, koji ćute kao pip, ne smiju da mu kažu, alo, idioti, ne može tako. Ne može, idioti, ne ide to tako. Odakle će da uzim građevinski materijal, odakle će da uvučeš odeš, šljunak, odakle ću, gde su mi one baze za bitumen, za asfalt, za ovo, kako ja to radim, šta ja to radim. I šta su onda odlučili, pošto ne mogu, jeli, kod Preljine da nađu i da dopreme, nego će da uđu u Zapadnu Moravu i krenuli da kopaju ljudi. I onda ti nivo reke opadne ovako za 3 metra i onda ovi seljaci ostanu bez vode u bunarima. I onda dođu neki ljudi koji vole tu reku i kažu, alo bre, majmuni, ne možete da uništavate, ribe više nema tu, Ljubo, nema ribe. U Špecaroši, u Čačku i u Kraljevu, pitaj sad kakav im je ulop, Cvorek, ništa. E, odatle se krenulo? Pa će onda da uzmu kuće i imanja. Kako će da uzmu?
Pa čak ne dođu ti ni na kapiju da ti kažu, e, Ljubo, mi moramo da prođemo ovde autoputem, prijatelju, procijenili smo tvoje imanje na toliko i toliko evra po aru. Ne, druže, samo ti stigne iz opštine rešenje da si ti ostao bez imanja i bez kući. A pare ćeš da dobiješ. Dođem ti. I onda ti dođe predsjednik opštine zvani Milun, koji ti obeća da ćeš da dobiješ te pare jednog dana. A ti treba da uzmeš i da se iseliš iz kuće koju je tvoj deda ozidao, sa imanja koju je tvoj pradeda ti krčio te hrastove tamo i od njih pravio livade i njive. Zbog nekog Miluna i zbog neke Aca Srbina ti sve to mora da baciš i da odeš u grad i da postaneš gradsko siroče, sirotinje. White trash u grad. Imaš stan, prijatelju, nemaš ništa. Nemaš posao, nemaš prihode, nemaš ništa. I šta ćeš ti da radiš? I si dobro prošao, ali prosperitet nema cenu. Znaš. I sad, danas bi trebali da budu protesti dole. Toliko mi je žao što ne mogu da odem zbog posla, radim posle ovog intervjua. Znači bi otišao, pošto će moje grebići da spreče otvaranje, svečano otvaranje najvećeg srpskog sina jednog dole autoputa, kao naš Radovan autoput. Koji Radove, bre, mamlaze jedan, bre. Koje Radove, čije kuće ti hoćeš da uzmeš? Kako ćeš daš bahato da uđeš samo onako i kažeš moje, to je sad naše. Vidi, bre, u svoje čipuriće pa otimaj, bre. Si ovde došao, Šumadio si izašao, vidi, lepi, mnogi su zalazili. Mnogi nisu ni izlazili iz nje. Ti razmisli dobro. Ne, ozbiljno ti kažem, ozbiljno neka razmisli. Oko tih stvari ćemo se mnogo gadno posvađati. Znaš, u Šumadiji nemaš kuću gde niko nije robio zbog vrzine. Zbog međi. Zbog međi. Zbog međi. Tu sekire radi noževi ovako. Ja u svojoj porodici imam takve primere, prijatelj. Najozbiljnije ti da vidiš mog dedu, on je ovako na ranu da ga mažeš. Ali kad mu uđeš u imanje, popićeš onako crnicu brzinom svetlosti. I samo moli Boga da te gađe u šiko među oči, ne da te maltretira dodatno. Ja ti kažem, mislim, mnogo olako gledaju na sve to, a neće im biti tako lako. Znači, ovo, niko nije protiv autoputa, Preljina Požega, ne, Požega, Pojate, Preljina Pojate. Da se razumemo, niko nije protiv toga. Ali, prijatelju, moraš pošteno da odrediš cenu. Država mora pošteno da plati tom čoveku. Ne možeš ti da mu daješ 15, 20, 30 evra po aru. Ne možeš. Ne možeš kuću da mu uzmeš za ovako, za šaku evra. Znači, to mora da bude pošteno plaćeno. Eksproprijacija, pa to ne znači otimačinu, jer ti nije ovo 46. godina, prijatelji. Malo se promenilo se, znaš. Zagađenost u Čačku ti je ista, kao i u Kraljevu, kao i u Valjevu, kao i u Užicu, svugde mi imamo isti problem. A to je što mi nemamo gasifikaciju naših mesta uopšte. Znaš, ti problem Užice može da rešiš gasom ovako, ali je problem cena priključka. Znaš, država hoće da zaradi na tebi u svakom mogućem segmentu. Ti si, Ljubo, kupio auto, država će da ti klepa po ušima svake godine. Što ćeš ti da plaćaš registraciju i što ćeš da plaćaš ono osiguranja, neka i porez. Plaćaš porez 10 puta na istu stvar, koju si jednom kupio i platio porez dok si ga, kad si ga kupio. E, isto to ti radi ovako. Mislim, znaš, priključak 5.000, 10.000 evra. Pa čekaj, je to treba meni, ili to treba tebi? Ja tebi u interesu da ti ja budem potrošač. Pa onda mi daj mogućnost da biram ko će da mi bude ono priključak. Neću Bajatovića, hoću, ne znam ja, hoću američku kompaniju koja to radi ovdje, hoću nemačku, hoću rumunsku kompaniju, najjeftiniji su. A nema, vi ste monopolista. Koji za struju? Ti imaš, brate, monopolistu koji ima onu prasiću glavu koja ga vodi i koja ti određuje cenu struje. Ako si potrošio malo više, ti ulaziš u crvenu, čekaj, prijatelju, da nije normalno ako sam već i potrošio da ima neke benefite, a ne da me kažnjavaš. Znači, ako ja volim da se tuširam 3 puta dnevno, zašto me kažnjavaš zbog toga? Ti u stvari sad ono stimulišeš da se ne kupam uošte celog meseca da bi bio u zelenoj zoni. Da ne palim šporet, da bi bio u zelenoj zoni.
Pa šta treba sa svećom da sedim na gajbi? Možda upališ ništa u zelenoj zoni, nemoguće je biti. Pa čekaj, ne teško, nego nemoguće. Ista stvar ti sa gasom. Znaš, kad bi taj Čačak, to, ili kad bi Valjevo, ili kad bi Užici bili gasifikovani, 90% tih problema bi bilo rešeno. Drugi problem je ta industrija koja se nalazi na rubu ili u samom gradu. To je isto nenormalno. Zidanje fabrika u gradu, u gradskoj ono sredini. Šta će ti Krušik tu? Šta će tebi u centru grada, brate, proizvodnja oružja, municije i ostalih? Šta ćeš, brate, to je rizik. Idu vam u Čačku slobode. Pa kad pukne, ono, razumeš, pola Čačka, Budimka isto u Valjevu, pa vam u Kraljevu iste stvari, brate, fabrika vagona, Magnohrom, Jasen, to ti sve bilo u gradskoj sredini. Ogromni, ono, veliki giganti. Čite i zagađivači, ovo je iste stvari. Doktore, da li je Milorad Grčić onda možda jedan od takođe ekologa? Čovek je uspeo da ugalj koji je stvarao prašinu da zameni sa blatom. Koje ne stvara prašinu, tako da nema više... Jeste, mi smo tri dana baš imali čist vazduh. Ali zaprljane mozgove, prijatelj. Čist vazduh, ali mnogo se meća. Ali se spasio. Presto je ugalj koji je jako loše kvalitete iz Kolubara da ubacuju termoelektranu. On je čuo za te alternativne izvore energije, pa je probao da sa blatom reši energetski problem Srbije. Znaš, pošto smo mi kao zemlja poznati po količini blata u njoj, to bi nam baš bilo rešenje. Ne bi morali ni da imamo ni sunca, ni vetra. Blata imamo za ceo svet, ne za Evropu, za ceo svet. Blata mnogo. Pa vidi, ja jučer sam imao jedan intervju i sad voditeljka koja je probala da ga odbrani, samo si mi je pitao, jer može da zamisliš svoju ćerku da se sa takvom facom pojavi na tvojim vratima? Šta bi malo... Pa su ga branili voditelji? Da, da. Mislim, ba napala me, branila ga. Da. Preko, šta bi rekla svoje ćerke da ti dovede takvog dečka? A? Joj, divan je ćera, uspela si u životu. Pa da li si, brate, normalna? Pa da li si ti normalna? Šta si smeš, Ljubo, jebo se, to je sve tako. Pa u srede misli, pa da, zamisli da dovedeš kući, brate. Kažeš, mama, evo mi ga novi dečko. Šta bi mama rekla? Bravo, kako je lep, baš deluje inteligentno. Ne? Mora da je direktor EPS-a. A on će od nove godine nešto drugo da radi. Znaš. A ovaj onako patetično savio glavu kao da mu je rekao, Grčiću, ti moraš da umreš. Ne? Pa jem, koga bre bi pravite babunima više, majkova vašu bre, hajde što ste zasira i što ste pokrali, pa nemoj bre da nas pravite idiotima više bre, materina više. No. Znaš, pa eto, to ti je to. E, mislim, možemo mi Ljubo da se zezemo, zgrtićem kako hoćeš, znate, a on je jahao, od koje, 2012. bio VD. 10 godina. Da, brate, VD. Čovjek se posljednjih 5 godina lažno predstavlja kao direktor EPS-a. On daje otkaze, brate, nema pravo ni da uđe tamo. On nije zaposlen u EPS-u, čovječ, zakonski ne postoji. On je u svoje pečenjari vrti prasiće. To je to. I sad je predložio, nakon ovoga u EPS-u, predložio se pravi modularna nuklearka. Pa šta tu može loše da izađe, brate, šta? Evo ti Sandra Božić će da bude tu isto, ona će da loži nuklearku, Maja Nikolić bi bila na brojaču, ova druga Maja bi ona bila na kontroli, a ova glavica... Šta tu može loše da bude? Pa nema tu ništa loše, šta? Pa vidi, nas nešto mora da uništi. Mi smo karmički to zaslužili kad smo dozvolili da ovaj svet rukovodi nama. Mi zašto i treba jedna pečurka da reši ovaj problem jednom za svakde. Pa ponovo amebe, pa Srbi, pa najstariji na svetu. Ne vredi, prijatelj. Ko je facije, dobar deo našeg rukovodstva ima nadimke, ne facije, nego po raznoraznim domaćim i divnim životinjama. Pa, znam. Ali imaš tu mnogo i botoksa, prijatelja, mnogo hialurona. Šta mislite ovo ako bi Milorad Grčić vodio nuklearku? Ovo što je predložio... Pazite, to je zaista uradio na sednici vlade. Ne znam, meni ljudi mnogi ne veruju da je to tačno, postoji snimak. Milorad Grčić predlaže da napravi nuklearku. Modularnu koja nema otpada po prvi put u svetu. Samo kod Milorada Grčića. Možete kako god hoćete. Vidi, Ljubo, zamisli čoveka kome je životna veština
da natakne na ražanj i da svuče sa ražnja. Da ga istranžira s šekirom, satarom i da ti ga lepo upakuje ovako u kartončić. To mu je životna veština. Znači, šta imaš ti od veština? Ja imam to. Ja to radim. Da dođe i da ti priča o nuklearkama. Ja sam imao sličan primjer, on se smeš. Sledeće u kosmos da ide. Taj moj deda isto što je robio, eto, sticajem okolnosti, nikad nije dokazano, ali eto, mora je da ode jedno 3-4 godine da odleži. Jedne godine mene ispod Orasa u dvorištu, on ima čovjek, možda da li je bio 3-4 godine u školi, on seljak bez srpski, nikad iz dvorišta izašao nije. Zapalio onako pljugu, znaš, i gleda me, kaže, sedi onog da ti jednu stvar pričam. Hoću da ti objasnim koliko je matematika važna u životu. Ja ga gledam, šta ti imaš u toj cigari, brate? Jesi ti normalan? Ja završavam fakultet, on meni priča da mi objasni kako je medicina, ovaj, matematika važna u životu. Jesi ti, bre, normalan, amatori? E, iste stvar ti je to. Znači, glava u saftu ti objašnjava nuklearku, modularnu nuklearku. Gospode Bože. Ali, mislim, pazi, ali on je... A svi ostali ćute i slušaju. Nije, matori, ali on će opet da sjedne u Audi 8-icu službenu i da ode kući, ne, neće kući, proći da ode da zvekne onu malu plavu izbotoksiranu sa sisama, pa će da ode kući, pa će sutra ujutro opet da se vrati na posao. To veće će malo da razlači lajne s ortacima i da se zajebava, malo će da se trese i onda da ujedno da se vraća na posao. I on lepo ima apanaža o kojoj ti i ja možemo da maštamo. Možemo mi da se zajebavamo sa njim koliko hoćeš i sa tom konobaricom koja je sad postala nuklearna vedeta. Ali oni imaju silne prihode mesečne, oni su uspjeli u životu, prijatelji. Znaš kako, kad pogledaš moje ulaganje i to šta sam dobio i njeno ulaganje, a šta je dobila, nekako je bolje prošlo u životu. Znači, više se isplati uvlačiti se u guzicu nego uvlačiti se glavu u knjigu. To ti je navručenije. I onda se pita što ti dete neće da uči, što neće da bude dobar đak, što ga boli uvo za sve to. Šta ga, brate, boli uvo? Malo će da lepi se 18 postere po gradu, a onda će da uđe malo nečiji anus i to je to. Snaći će se. Svi mi ovde hoćemo ogromne pare, znaš, brzu lovu, jaku lovu, a ne bismo baš mnogo da se iznojimo. Gde bežite? Uskoro je referendum koji treba... Šta ti znaš o tome? Pa, ja sam malo pokušao da se raspitam oko toga. Cilj je promena sudske i tužilačke uloge po kome će on i dalje biti zaseban, da kažem, esnaf, gde će birati međusobno, moći međusobno da biraju i to doživotno traje. Lično mislim da je to loše, mislim da je opet bolje Narodna skupština, mada je u ovom slučaju naše skupštine jako teško proceniti šta je, koja je gora varijanta, ali ajde, nadamo se, Narodna skupština, bar postoji mogućnost da se promeni, ovo ako izuzmu, ne može da se promeni. Zbog toga sam protiv, uopšte sam protiv da ovaj režim menja bilo šta. Znači, bilo šta, mislim, ne trebam... Pa vidi, on je nešto dovoljno izmenio. On je nešto toliko izmenio, Ljubo, da ćemo mi da se oporavljamo jedno 30 godina od ovoga, veruj mi šta ti tvoj drug kaže. 30 godina mi, znaš što je najteže, nije problem svući ove glupe spomenike, što su pokačinjali po gradu, nije problem vratiti železničku stanicu gde joj je mesto, nije problem regulisati Beograd na vodi na nekih 5 ari, mršmamo vam više bre, šta hoćete sad sve da uzmete, hoćete i hipodrom da vam damo, hoćete i Smederevo, nije problem, braćo, samo recite, kontroverzni investitor iz Dubaja. Problem je ovde, Ljubo. Mi ćemo ovo mnogo teško da promenimo. Jer deca imaju sad mnogo dobar primjer. Da ti možeš da odeš i da uzmeš kod čikamiće diplomu kako hoćeš, prijatelju, ne možeš 2 dana da budeš u školi. Ti postaješ magister, ne znam čega, postaješ master. Šta si studirao? Pa, ja sam master. Sve kažeš, Bakića i Tomislava Nikolića, uoči prvih izbora. Koji si fakultet završio? Evo, tome se radi, Ljubo. Što smo mi sad, već je to postalo normalno. Da potkupiš, da tražiš novac, da dobiješ novac,
da na prevaru nešto uzmeš, dobiješ, da nema više, nemaš primere da kažu... Više vrede te diplome? Ovim, pa vrede više, prijatelju, naravno. Gde je sad Nebojša Stefanović živio, gde ja živim, gde ti živiš? Oto, pa čekaj, gde živi žena iz prodavnice? Ha? I ti profesorka medicinskog fakulteta. Kakve ti primere daješ, prijatelju? Mislim, ajde, objasni mi. Evo, pogledaj Skupštinu. Daj, molim te, jednu osobu za koju bi rekao, vidi, evo, imam sestru, za nju bi, evo, za ovog čoveka rado dao. Ovo je čovjek je primjer onog čoveka i kako izgleda i kako priča i kakav ono život ima. To je čovjek. Muškarac kakav treba da bude. Ili Atlagić. Mu profesor. Rečenicu da pročita mučenik. Rečenicu da pročita. Znači on dobije ovako, znaš kad dobije ujutru, kažu profesor, molim vas, pročitajte, budite, spremite se. On se mučenik spremi, ali on ne može to da pročita. E, dotle smo došli, znaš. Tako da, mi smo već izmenjeni. Mnogo. Nema više šta da se menjamo. Muka živa. Nakon referenduma idu izbori u aprilu. Samo da završimo se referenduma. Treba izaći i treba glasati protiv. Ono što bi oni najviše volili, to da ostanemo svojim kućama i da ne glasamo. Da izađe šačica njihovog tvrdog glasačkog tijela i da glasa da i da taj referendum prođe. Da prođe sa 1000 glasova, šta ih briga, oni će posle da završe. Treba svi da izađemo, da ne budemo lenji. Znaš, ako nismo lenji da izađemo na Mostar, ako ja nisam lenji da odim do Zrenjanina, da bi tamo na onoj okretnoj kružnom toku ispred Glinglonga stajao 2 sata, pa neću biti lenji da odim i da glasam ne. I to ću, javno ću, ne. Ne. Sačekat ćemo nešto, neko bolje vreme, pa ćemo početi, prvo ćemo da razgovaramo o našem ustavu. Šta su dobre tačke, šta su loše tačke, šta bi tu moglo, jedno za svakda, Amerika ne menja svoj ustav koliko dugo, jedno za svakda ta knjižica da ostane sveto slovo u ovom društvu. I da više nema toga van, moglo bi, tumačim ga ovako ili onako. Pa eto, da parafraziram, da mi predsjednik obećava 10.000 dinara krajem januara, znaš. A ima 4 ustavne obaveze, ili prava, kako god. 4. Nijedna ne podrazumeva ni jednog cvorka, ni jedan dinarčić, ni da spomene novac. Jer nije u vladi, nije u ministarstvu zdravlja, nije u ministarstvu financije. Po kom osnovu ti meni obećavaš bilo kakve novce? Po kom osnovu ti častiš penzionere sa po 2 crvene? Po kom osnovu? Ja imam samo jedno objašnjenje za to. Pa verovatno mu je tata dao. On uzme od Anđelka lovu, podeli nama, ispadne dobro. Priznaje Anđelka. Pa, od koga drugog? Ja mislim da on Jarinje ne može da pređe. Kako da uzme lovu, brate? Kako da dobije džeparac? Pa dobro, mogu oni ovamo doći. E, sad ti misli o tome, zašto on može da dođe ovamo, a on ne može da ode tamo. Znaš? Nakon toga idu izbori u aprilu. Kakav je vaš stav o tome? Registrovali ste pokret za sve moje ljude. Godinu jače dana postojimo. Izlazimo u okviru jedne grupe građana, koja će da podrazumeva, ja ne znam, vidjet ćemo na kraju koliki će broj to pokreta da bude, sada smo na nekih 7-8 pokreta i na 2 stranke. I izaći ćemo pod jednim krovnim nazivom, ja mislim da će to biti, i mislim da smo se i složili oko toga da se nazovemo Novom srpskom opozicijom. Znači, da napravimo jedan otklon od doživotnih vedeta opozicijone misli u ovom društvu, koji... Mislim da je stvarno vreme da odu malo da se bave nekim svojim poslovima, strukama. Malo. Vreme im je da odu i oni. Tako da daćemo ljudima izbor da mogu da kažu, ako su već u tom fazonu, da ovi odu, da se oni ne vrate, da imaju izbor, ali kvalitetan. Ne znamo, ono, sad smo mi šaljivdžije i zajebanti, pa ćemo da pravimo multimedijalne projekte tipa Beli Preletavčević ili sad smo mi ratnici kao Leviatan i ostale gluposti. Nešto pozorišne predstave sve. Ovo su ozbiljni ljudi koji su se pokazali u svojim
profesijama koji ne zavise od politike, niti nešto očekuje od politike. Mi smo svi nešto završili što smo trebali da završimo i živimo od toga šta, kakve smo škole završili. Nama to ni za ič ne treba. Osim što osjećaš neku moranje u sebi da se suprostaviš ovakvom jednom mentalnom, pod broj jedan, ali i fizičkom teroru. Znaš, da se više nikad ne pojave batinaške jedinice na ulicama ovog grada. Pa nije ovo Santiago, imam mamu vašu. Ali čekići su gumeni, kaže. Jel ovo Čile? Pa i bit će moja šekira gumena. A ću ga tupim delom zavaliti među oči, pa ćemo da vidimo. Ili da odim na konferenciju za štampu i da mu zavalim šamar. Jel ima povredu? Nema povredu. Kao što ni od Čekića nije bilo povrede. Pa bi me tužio. Pa zašto me tužiš ako nemam povredu, jel? Pa ono, čovjek mu prinuo telefon samo da pogleda nešto. Pokušao bistvo. Pa kaki Bože, Spasić je tu već otišao, znaš gde, ono, iza krajnjih granica. 7 dana Pink terora sa Krletom, onim koji je ekserom ukucan u fotelju Pinka i ostalim debilčinama. Prodanim debilčinama koji bi se prodali ono za paštetu namazanu na leba da dobiju ujutru od Mitrovića da se nešto malo pojede. E, to su ti likovi. Mislim, jednostavno, da pružimo alternativu, jednu zdravu ljudima koji ako nas prepoznaju, glasaći za nas, ako nas ne prepoznaju, nema ljutnje, sve je okej, šta. Tako ti je moj ljub. Kako vidite, i vaš kolega, doktor Branimir Nestorović, isto pulmolog, isto pitanje je da li će izaći za sad, postoji mogućnost da će izaći na naredni izbor. On je moj drugar, znaš, ja bi za njega u kafanu, ovaj u kafani na Metakiš, ali između mene i Nestora teško da možeš da kažeš isto. U bilo kom segmentu isto. Znaš, nema segmenta, nema dodirne tačke. Dobro, kolege, ste po profesiji. Osim što volimo da se zezamo i što simpatišemo jedan drugoga, baš zbog tog stava kakav imamo. Znaš. Ali, daleko smo mi miljama u svim mogućim segmentima. Znaš. On ima nešto što ja nemam. On ima Sašu Borojevića. Znaš. Sale je to kvalitet jedan koji je, onako, meni nedostaje, jedan buke. Znaš, kao ono prstohvat soli koje to da baš onako pravi ukus celoj stvari, ili ti se toliko ne dopadne da kažeš ja ovo ne želim. Baš zbog toga, baš zbog tog prstohvata. Jer imao sam ja taj prstohvat u životu. Imao sam priliku da dohvatim taj prstohvat i ne dopada mi se ta aroma uopšte. I priča koju sam čuo od tog prstohvata. I tu sam ja sa malim Saletom završio ovo vijek vijekova priču. Kad prevedemo taj prstohvat u evropsku valutu, o kojoj svoti pričamo? O 100.000 evra, naravno. Da prodam svoj pokret i da prodam svoju dušu. I da uđem u priču sa Jovanom i sa Leviantanom. Na izborima u Zaječaru. Da za 100.000 kažem sebi da sam govno, da izađem ovako na kameri da kažem da sam govno i da, eto, da me jedan Saša Borović reši jednim potezom. A verovatno i on dobio od svog tate Anđelka, pa eto, tako se razbacuju parama, znaš. A ono što je najtužnije, to su u stvari sve naši novci, Ljubo. Nije to helikopter mani što ovaj debil priča, znaš. Gledalci, nema para u helikopteru, nema ni u avionu. Ako ne staviš te pare, one prirodno nisu u tim letelicama. Znači, to su naše pare. S kojim oni šamaraju, tako kupuju duše mnogim pokretima i mnogim ljudima u ovom društvu. Tako da, nema tu viteštva, nema tu ni zmaja. Nema tu ničeg. I vidjet ćemo kako će ta priča da ide dalje. Ja tu sebe ne vidim. Znači, ja sam neki drugi ljudi tu. Vidi, kod nas u toj družbi imaš ljude koji su desničari. Otvoreni desničari, onako prilično klerikalni, imam i, ne kažem, ekstremne, ali onako otvorene levičare. Ali to, mi smo ljudi koji možemo da sednemo za jedan sto i da provedemo noć bez ikakve svađe, prepucavanja, bilo čega. Mi smo ljudi koji se oko bar nekih 5 tačaka, kako bi ovo društvo trebalo da izgleda i šta bi bili naši politički ciljevi, slažem. Ja jednostavno ne želim da svako od njih ima neki svoj pojedinačni kvalitet bez koga ja ne želim da ostane. I zato i hoću koja je na takva koalicija da izađe. Naravno, otvoreni smo i za sve druge ljude koji žele da pristupe, da se uključu u takvu priču.
Evo, pre neki dan sam, juče, prekjuče sam se čuo sa ljudima zbog kojih sam išao u Štrbci. Zbog protesta protiv, opet tamo, mini hidroelektrane koju su pravili i Srbi i Albanci zajedno. Ta priča mi se toliko svidela. I to mesto mi se, i ta priroda dole mi se toliko svidela da bi mi puno srce bilo da mi ti ljudi uđu u ovu priču. Najotvorenijih zovem, kad god, žele nek da pristupe. Jer, mislim, zaslužuju to. Evo da im jedan biti neke časti ili počasti tim ljudima zbog njihove borbe, tako što im kažem, ja bi bio počasno da dođete ovde. Naravno, njih se niko neće setiti. Znaš koliko je to bitno Jeremiću ili Điksiju. Znaš koliko im je to važno sve. Koliko razmišljaju o tu nekoj pravičnosti, to me malo važi. No, nećemo da kritikujemo opoziciju, to je bogohuljenje ovde. Izvolite. Zbog čega je, evo, baš kod toga, zbog čega je bogohuljenje, ako se kaže bilo šta loša opozicija? Meni je više ljudi dobronamerno savjetovalo, e pa nemoj opoziciju i to. Kao da su oni... Ne smiješ reći da kaže za njih. Ne smiješ reći. Idolo poklonstvo prave prema određenim ljudima. Oni su opozicija 10 godina. Ljubo, ti nisi smio ništa da kažeš protiv njih ni kad su bili na vlasti. Da se ne lažemo. Zato što bi onda ispao retrogradni nacionalista. Ili bi ispao Šešeljovac ili već nešto. Ja nikada nisam bio, niti sebe posmatrao kao takvog. Ja da budem Šešelj priča, mrka kapa ikada. Ali sam bio vrlo kritičan on od perioda 2003. od kad je, a i u vreme Đinđića tu je bilo mnogo stvari koje mi se nisu dopadale. One naprasne privatizacije cementara nikako mi nije leglo, prijatelju. Nikako nisam sebi mogao to da ufitiljim u glavu. Zašto? Zemlja koja tek treba da se gradi, da se obnavlja, ti prodaješ strancima takav jedan strateški potencijal za koliko? Za 1 evro, za ne znam ja, šaku dukata. Ni ne. Znači, pa na ovamo. Znači, uvijek sam bio kritičan. Ali sad kad su u opoziciji i prave najteže, najgore moguće brljotine, zašto ja ne bih imao pravo da ih kritikujem? Zbog čega? Šta sam ja onda? Bučićev čovjek, ako kažem da je ono, bojkot bila glupost veka. Ja i dalje mislim da je bojkot bio glupost veka. Oni i dalje mogu da kenjaju o tome kako je to uspelo sve i kako su oni završili. Šta ste bre završili? Evropa će da promeni. Koje mi sad imamo bolje izborne uslove nego što smo imali pre prošle godine? Pre 2 godine, kad je bilo? Šta je bolje, Ljubo? Jer imamo višu, veću minu... A, imamo reč na reč na RTS-u, znaš. Pa će da ti dovedu ono retarda iz SNS-a koji će samo da skače po tebi, a ti ćeš morati, zato što si demokrata, da stojiš mirno i da trpiš. A on te pljuje, pa ti zavoli šamar, pa te šutne u mošnice, pa u cevanicu, pa u slezinu, pa u jetru jedan, kroše u telo. A ti ćutiš zato što si demokrat. Ne smiješ da ga opsuješ, ne smiješ ništa da mu kažeš. Ma važi. Šta ste dobili? Dobili ste to da vam Atlagić, Lav, Pajkić i ostale ovi retardi u Skupštini šen luče. I dali ste sve mehanizme izvršne vlasti ili zakonodavne vlasti u ruke kome? Jednog opozicionog nemamo predstavnika tamo. Ako ne računamo Albanca, jednog nemamo predstavnika. I Vladana Glišića. I Vladana Glišića, koji bar čovjek ustane i objasni zašto je protiv zakona o referendumu i zašto je protiv zakona o eksproprijaciji. Bar zna da ustane i da objasni. Nismo imali uslove u skupu. Pa šta ste očekivali? Ratluk i kafu. Ljubo, mnogo veliki gotovani su te face, znaš. Ja idem danas da radim. Ti ćeš isto, ovo ti je posao. Jer ja mogu da ne odem na svoj posao zato što, ne znam, juče me uvredila neka baka kad je ušla, baš me pogledala popreku i rekla mi svašta. Jer mogu ja danas da ne odem na posao. Izvini, ako sam ti ja delegirao, ti si narodni poslanik, to je tvoj posao. Ti moraš da ideš na posao, prijatelju. Ti ne možeš da ne odeš 2 puta ni na 1 sednicu. Ne možeš da se ne pojaviš 2 godine u Skupštini, da primaš platu. Ne možeš, jedino ako imaš doznaku i ako to možeš da objasniš bolovanjem. Gde su bili? Ostaje samo Vukadinović, mučenik, kome se beskreno divim zbog toga. Ja nemam sve stavove ravne njemu ili slične njemu,
Ali zbog tog poteza ja se tom čoveku divim. Pa nije bilo prijatno sedeti sam, razumeš, i biti opozicija 200 ono, SNS-ovaca. Ali, i sad oni hoće to isto, pa će opet izađu zato što im je loše. A kakve su mogućnosti saradnje sa tradicionalnom opozicijom? Dragan Đilas, njegova stranka, oni su već par godina opozicija Vučiću, nisu do duše bili od početka, nekada su bili dobri, pa onda postoje i ostale opozicijone stranke koje su već godinama opozicija ovom režimu. Ne vuci me za jezik, svašta ću ti reći. Ovo, to će vreme da pokaže, ljubav. Znaš, ja bih baš voleo da sednem. Voleo bih da sednem i sa jednim i sa drugim i da razgovaram. Sa nekim od njih sam sedeo već, znaš, i nije bilo hemije. Iskreno, nije bilo hemije. Ja nisam tradicionalni političar. Mene mama nije pravila da budem političar. Njega jesu. I jednog i drugog. Oni su rođeni da budu političari. Oni imaju neke veštine koje ja nemam, znaš. Ja 50 godina živim u vakumu i mama me retko puštala da izađem napolje, znaš. Ja nisam prošao ni pola Evrope ili celu Evropu, ni pola sveta, ne govorim ni jedan strani jezik, nisam pročitao ni jednu knjigu, ali oni imaju nešto što ja nikada neću imati, znaš. On će imati želudac da sedne preko puta tebe, da te mrzi kao skota, a da ti se smeška i da razgovara sa tobom. Ja nemam tu veštinu, ja priznajem to, ja nemam tu veštinu. Ti meni na čelu možeš da pročitaš šta mislim o tebi. I tako će da bude, ljubo. Nemam više ja prostora da se zajebavam sa svojim životom. Oni imaju, oni žive od toga. Znaš, ja ne znam čime se bavi, recimo, gospodin Jeremić. Jer on ima neku trafiku ili ima prodavnicu. Jer ima neku firmu, kompaniju, od čega živi Narodna stranka, kako to funkcioniše, ne znam, novo sam u politici, ne razumem. A zašto ja ne mogu tako? A da, nemam toliko fanova, a možda imam, pa opet ne živim tako, opet svaki dan odlazim na posao. Znaš, cijela ova grupa naša ima isti problem, to su svi ljudi koji imaju radne odnose. Mi moramo da se bavimo politikom i da se aktivno putujemo po Srbiji, kad završimo s posla da sednemo na točak pa da idemo. Ili za vikende dostavljamo nešto, a onda nemamo porodice po nedeljama. Jer tim radnim danima i nemamo porodice, onda subot i nedelju potrošiš na točku i eto tako živiš. I onda ti neko kaže, ja sam bio aktivan. Mi aktivno radimo, a ja nigde po Srbiji video ništa nisam. Možda je ono tajming bio loš, ali ja ne vidim ništa. Ne vidim ja da se neko bori ni za Kraljevo, ni za taj Čačak, ni Leskovac dole, da ne spominjem. Znaš, oni otvorili opštinski odbor u Valjevu, u sred one sezone korone, šta urade momci, zakupe kafanu, natrpaju muziku, ovako bude. I naravno, sutra izađe sve jednom Informeru, Kurijeru, evo, korona partiju u Valjevu. Pa znaš ko je to bio? Ne. Pa čekaj, prijatelj. A kad smo kod toga, kakve su šanse uz ovakve medije u Srbiji bilo ko nov da ispliva? Jer oni kao da biraju sebi režimski mediji, ne mislim sada na ovi koji su bliže opoziciji, nego režimski mediji biraju sebi opoziciju. Tako je. Kakve su šanse da tu neko nov može da ispliva u javnosti? Pa teško, znaš. I mi tu ne možemo da budemo nerealni. Ja sad kažem, ko što kaže Đilas, dobit ćemo. Pa ja neću dobiti. Mi nećemo da dobijemo. Ali nama pojent je da bar neko, bar par nas uđe u parlament, da uspemo da se prikažemo narodu. Šta je ta naša ideja, kakva bi Srbija trebala da bude? Po nama ona iskrena patriotska. Patriotizam, ljubav, po nama ti je ono znanje, poštenje, jedan odnos ljudski prema drugim narodima. Nije patriota onaj koji crta mladiće. Nije patriota onaj koji je urla jer njeka se i nosi majice, ono, Srbin sam do smrti, ne znam ja, neke gluposti, znaš. Nije to patriota, to je budala. Ali to moraš narodu da objašnjavaš. Znaš, niko od njih nije pročitao ni jednu rečenicu iz Načetanija. Niko od njih nije pročitao memorandum Sanova. Niko od njih, one svete knjige, jeli, kao srpskog nacionalizma, nisu pročitali u život, ma nisu pročitali ni komandanta Marka Majku i njihovu.
ali će ovamo da me proziva i da mi broji on crvena krvna zrnca. Pa vidi, Ljubo, osnovni problem kad se u meni radi, to je što sam ja jedan školovani ludak koji će da ti stane na crtu kad god poželiš. Kakav god da si ti ludak, ja sam još gori ludak od tebe. I tako će da bude. Evo sad kad sam dolazio kod tebe, zove me čovjek i žabar i pita je se, Bujanš, ima neki problema. Pa kakvi prijatelju problema? Pa i ako pošalje trojicu, bar jedan od njih mora da razmišlja da će da bude onaj jedan kog ću da prospim dole. Ova dvojica nek mi otvaraju posle lobanju, a nek se dogovore ko je taj jedan. Znaš, mislim, jednostavno, ima prostora za saradnju, ali prosto imam utisak da vlast kroz ova prozivanja, kroz ove gluposti koje pričaju o Đilasu i o Jeremiću i o Ćuti, da oni u stvari prave reklamu njima. I oni određuju pravila igre da su, jeli, njihovi oponenti te tri lobanje i da i Marinika Tepić. Znaš, ja ne znam samo zašto ta četiri lika na jednom slajdu, od koje su dvoje sjene priče, i ovi kvajdi. Znaš, zašto Marinika i Đilas odvojeno, kada je to ista priča, mislim, zašto ne samo Đilas? Što je i Žulja Marinika toliko. U svakom slučaju, oni kroz te gradosti, te splačine koje bacaju njima, u stvari tačno definišu koji je njima oponent. I to je to. Možda je bolje za njih da im oni budu oponenti. Znaš, i neka nastave tako. Ja ne bi imao ništa protiv. Ozmi, neka pričaju svoji svašta. Neka Mitrović, ono, šmrkne 10 lajni, pa oplete po Žujoviću, bez ikakvih problema. Ja bih volio to da čujem, znam da bi mi se mama sikirala, to je tačno. Ali, ja se smijem na te gluposti, ko sad ova Vladanka kad napiše, znaš, doktor Žujović, poznat u narodu kao doktor na steroidima. Ma šta ti znaš, šta su steroidi, mučenice, jedna pančevačka, šta ti zna, sve i ona zna, znaš šta je muž radi, jer je. Bavi se MMA i borcima, znaš, pa je klub nazvao Srpska Sparta u Pančevu. Znaš, kog je porijekla odmah. I postrojava gradonačelnike od Vršca dole do Smedereva. Čak ne ograničava se na ovaj Banat samo, što bi mu bilo. Teška faca, brate, teška faca. Saznaj mi šta je Vladanka imao od škole, častim ručak. Ne možeš da nađeš, prijatelj. Nigde ne možeš da iskopaš gde je Vladanka završila osnovnu školu. Nema šanse. Ali je PR, ono, ona će da ti udara, znaš, ono. Da si fašista, da si govno, da si ovakav, da si onakav. Molim lepo, šta. Pa će na Pinku da čitaju, tako. Mislim, znaš, šta je point ovog moje priče? Ne bježim ja od toga. Što bi rekli, ono me tesna koža, svako kog ti dovedemo, on avanzuje, on napreduje. A da. Ovo je mu rekao, to ne sme da prođe Nikola Simić. Pa. Znaš, ovi sve... Ne bežim ja od toga da oni mene blate, znaš, da se ja sad plašim da će oni nešto da mi nađu. Mogu da mi nađu krađu oraha 74. na ratarskom imanju u Kraljevo, je to mogu da mi nađu. Ne mogu da mi nađu ništa, brate. Ali, oni će da izmisliti, pa neki izmišljaju, to me još manje boli. Znam što vidite, nadri lekar. Ja? Dejan Žujević. Jer tako nešto je... To je bolna tačka, prijatelj. U sve me diraj, nemoj u struku da me diraš, znaš, to je, ali nema veze, okej, ajde, znaš, ali na to jesam osjetljiv, znaš, jesam stvarno, Ljubav, toliko puta sam zaspao sa knjigom na jastuku, da neko kad krene tako da me nešto bocka oko struke, oko toga da ne znam ili da sam izmislio, da ovo, da ono, tu sam baš osjetljiv. Evo, dao si mi šlagvort, pa kad budem postao baš ovako opasnost, neka... Zamislite, ono, dovedu nekog od njihovih doktora... da priča o vama u jutrnjem programu. Da, on je tetoviran, kontroversni, ovo, ne znam. Ma, anegdoti koga oci, ne mogu da mi pljunu pod prozor, Ljubo. Vidi, ali to je svaki dan. Ja nisam bio ničiji, druže. Ja sam se ovdje zaposlio bez dinara datog, bez ikakve korupcije. Počeo od onog najmanjeg malog lekara iz doma zdravlja, došao do ekstropulmologa, kog me sad bez lažne skromnosti poznaje mnogo ljudi. Svi ono pneumoftiziolozi, pulmolozi, većina internista u ovoj zemlji je čula za mene i zna za mene. A ne zna me zato što sam skakao sa Savskog mosta na glavu ili na stomak, ono, da poginem. Nego iz nekih normalnih, stručnih razloga. Imam brdo objavljenih radova u stranim, vrlo cenjenim, sa odličnim impaktom časopisima. Znaš, nisam ja baš tako. Ali nemate gostovanje u jutarnjem programu? Ali...
san mi je da vidim Jovanu. Jovanu da doživim i ovaj, to je to. Ovo, Jovanu. Doktorko Jovanu Stojković. Ne, bre, kakva doktorka Jovanu. A Jovanu! Pa Jovanu, bre, Pink Jovanu, da, da osjetim to ludilo, brate. Evo, pre ove emisije, na primjer, da se ja obukao kao vanzemaljac. Ne, i kao mali sam... zeleni gnom. Ne je vanzemaljac, ono je zli patuljak. Da li biste ostali u toj emisiji? Ja bi. Ona bi se skinula u gaćice, brate, do kraja emisije. Pazi što ti kažem. Ma nema šanse da bi ostala mali gnom. Ma ti, ma kako, bre, onako lepa žena, onako inteligentna. Bila za malo džak generacije, prijatelj, šta ti je? Pa si gledao njeni intervju kako plače što nije proglašena džakom generacije. Nisu tad ni proglasili nikoga jer bi ona morala da dobije tu titulu. Pa jedna je, brate, Jovana, nemoj me, ne. U sve me diraj, u struku i u Jovanu, srce moje, nemoj da me diraš. Jedno ću ja gostovati. I gostovao sam pre par jutara ovaj, na Pinku, da. Direktor koji mi je držala intervju ispred ovaj zavoda, ja kako sam prolazio, maknuo sam. Kako izgleda sve to, ti raznorazni analitičari, bivši političari koji nemaju, ja ne znam s kojim pravom, imaju u promilima podršku u narodu i oni ih vrte i tu razvoze ih po jutarnjim programima. To je ovdje kod tebe, analiziraju... to je ovdje kod tebe Parović odlično objasnio. Jer mislim da je bio kod tebe. Jeste. To je odlično. Sve videlo mi se do zla Boga i plako sam od smeha. Ali što je najgore, Ljubo, kunem ti se, sigurno je tako. Znači, oni, brati, idu gore da bi ručali. Ono što sam se zajebavao za paštetu, bukvalno je tako. Znači, prvo dobiju šolju čaja i dva pačeta paštete Carnex i onda uđu u studio i krenu da laprdaju, to traje 4-5 sati. Ne, ima još jedan deo iz medicinske struke pre ulaska u studio. Ozoniranje. 30 sekundi. Pojačao je... Ba-bam, bam, ba-bam. Pa... Znači, ti idete na Pink, pozovu vas u emisiju i onda morate da se ozonirate 30 sekundi. Ja bih uzeo hidrogen i polio po sebi. Pobeleo bih tokom emisije. Znači, ko se kako se menja u sedu, ovako beli. Kad ste ludi, bit ću još luđi od vas. Majko vam vas. Zamislite mučnike, tu ima verovatno i normalnih ljudi, nisu baš sve idioti, ono. Prodao sam se za 500 jura. Ne vjerujem ni da su im platili, ne znam kakve gore. Što štekare, bre, ovo žgoljava. Štekarica. Ovo, ja stvarno, ne razumem. Ne razumem to ludilo. Da bi on na kraju na Twitteru rekao, pa ko vas pip, kad ste glupi ko pip. Eto, taj kun sam zato što ste vi glupi ko pip. Ne znam da si to ispratio. Vidio sam, vidio. Pa eto, mislim, znači, pišanje po narodu, pišanje po sirotini. Jebite se, glupi ste, šoram po vama, a vi ćete opet uključiti da gledate fucking Zadrugu. I upravo je čovjek što je najgore. Upravo je. Mislim, ja samo čekam sljedeći, ono, ne znam šta će da se desi u tim splačinama. Ubistvo, samoubistvo, telesna kažnjavanje, povređivanja teže vrste. Mislim, ne razumem šta tu ljudima je interesantno, šta gledaju. Gledaju gomilu idiota. Šta gledam? Ljudi danas imaju izbor. Evo, postoji internet, tako da imaju izbor šta mogu da gledaju i dalje. Oni odu na internet i opet gledaju to isto. Pa. Mislim, vidim po pregledima da ih ljudi više zanima. Pa vidi, Ljubi, ja se to lepo objašnjavam. Možda i ovoj juče mučenici što je bila ljuta na mene u tokom intervjua. Pa, Ljubo, uvijek ti je lakše da okreniš na YouTube i da pogledaš nekog idiota, pa neki stranac, ali da bude titlovan. Klipić od 5 minuta, nego da uzmeš, ne znam, neku studiju ili SMPC, nekog leka ili vakcine i da ovo je 40 strana u PDF-u prelistaš na engleskom. Pa ovo ti je lakše, jel? Lakše ti da odeš na Facebook i da pročitaš, da vidiš tamo da je moj prskani, šta bre, nema, to ne postoje, virusi ne postoje. To je jedan nemački naučnik iz 1700 neke godine napisao. Pa zna se, bre, da ih nema, šta ti... To su i kamioni za komarce, krivi se sve. Tako da, eto, to ti je to i to se širi. Lakše je biti idiot nego biti pametan i to je gotovo, tako ti je. A ovdje izgleda i da je modernije. Znaš, što si veća budala, što si gluplji i što si bezobrazniji, imaš bolji rejting. Ti si faca. A one što sedi tamo u redu i čeka da bi došao na red, on je idiot, šta ti je. Ja ulazim bahato preko reda, bre, no, šta je? Mi smo nacija koja se najviše izmene što izlaze u kurči, bez pokriće. U svakom segmentu,
u saobraću, svi sviraju, svi... Ne dao Bog da mu izađeš iz auta, šta bi onaj mučenik uradio, zaključavao se odmah, da može, katapultirao bi se. Što misli da bi izašao, da se pofajte? Pa šta sviraš onda? Šta ti je? Kako nas se žene ponašaju? Još gore su od nas, još su bezobraznije, drskije i agresivnije od nas. Čovječe, ja svaki maltene, svaki dan doživljene mi se žene nešto unosi, onko, šta je? Pa šta ti je? Isi ti normalna? Znaš, i onda kao, pogledao si popreko ženu, znaš, ne, nemoj. A to je nova ova Istanbulska konvencija, ima koliko sekundi ženu sme čovjek da gleda? Da. Pa dobro. Pa ja ih ne bih gledao uopšte. Ne, nego to ima, ne, nego ima, ima polno, ne, doktore. Vaš stav se zove polno uznemiravanje. Jest, polno uznemiravanje. Ne uznemiravam ja tebe što si ti pola ovog ili onog, jer što si budala. Zato te uznemiravam. Ne, ali stvarno sam napravio Istanbulsku konvenciju po kojoj ima tačno propisano kako se sme... Ja sam dove prokletinje od bolesti. Svake godine išao za Ameriku. Meni je jasno već u kom smeru ide civilizacija. Biti beli heteroseksualac ti je vrsta koja mora da izumre. Ne smemo da postojimo. Ti moraš da budeš degenerik u nekom pogledu. Oni su tamo više 50-ih, 60-ih godina krenuli da uništavaju javno školstvo, državno školstvo i javno zdravlje. Prešli su na privatnike. Sve ono što je imalo tu socijalnu kategoriju, što kažemo zašto država postoji, nego da ti okupi jedno društvo i da njegove interese zastupa i poboljšava ti omogućavanje da dođeš do tih interesa. Ko sad u Americi ima završenu neku jako, jako školu? Samo deca bogataša, naravno. Oni imaju kinte da upišu te fakultete koji su zaista vrhunski. Ali i od njih tamo pravi idioti kad ih ono upisuju na udruženja, lobanje i one gluposti, znaš, da se bavaju malo crnom magijom. Ali prave sektaši koji će kasnije cijelo život da se drže zajedno. A šta ćemo mi, sirotinska deca, dete medicinske sestre, železničara i ti, ne znam, koje ćemo mi školiti? Agronomi, ekonomisti. Pa eto. Završit ćemo neki ono gradski fakultet tu negde gde živimo i to je to. I ti misliš da bi ja mogao da budem doktor tamo. Ma bi i klinac mogao da budem, znaš. Mogu bi da platim, ono da uzimam kredite i posle te kredite doplaćam ceo svoj radni vek, studentske kredite. Svi, znači, većina ljudi zna o čemu pričam, ako su materi. Isto to se i ovde dešava. Nama je prosveta otišla u tri lepe materine. Zdravstvo i zdravstveni sistem u tri lepe. Sve neke javni sektori su otišli u tri lepe materine. A da li ovo je najgora varijanta gde država školuje ljude, praktično trošku svih građana Srbije, koji tog trenutka kad završe fakultet, koji košta, na primjer, 50 ili 100 hiljada evra školovanja jednog tog čoveka i on kao gotov proizvod ode za Nemačku. S druge strane, uvezemo ove sa Bliskog istoka, njih ovde ostavljamo i ove sa Dalekog istoka. Pa nismo to radili celog života. Jer mi nismo mogli da napravimo fabriku za sokove, nego smo našli na 80-ih kako Slovenci uzimaju našu sirovinu, pa je prerađuju, pa onda za velike novce prodaju nama po marketima. Fruktalovi, sokovi, ostale. Bili su im predivni sokovi, da se razumemo. Ni dan danas nisam probao neki sok tako kvaliteta kao onda što je bio fruktal. Ali... od naše sirovine. Mi nismo to znali. Mi nismo znali šta ćemo s jabukom. Pa i dan danas to radimo isto. Mi Rusima prodajemo sirovinu, šljevu, jabuku, malinu, sve. Pa ja ne može neko, brate, sedne ovdje da napravi fabriku. Pa mi čačkalice, bre, uvozimo. Pre neki dan kad sam vidio čačkalice, ne znamo dakle, medijem šta. Brate, pa znamo valjda čačkalicu jebenu da napravimo. Ne može, brate. Pa neko mora da uveze, neko mora da proda, neko da zaradi, šta ti je. Kakve čačkalice, Žujić, o čemu pričaš? Pa namerno to i rade, šta ti je? Šta ti je? Vidi, u ovom društvu, već dobar niz godina unazad, nisu potrebni školovani pametni. Nismo su potrebni, može bude školovan ili ne školovan, samo da si debil, da si poslušnik. Ja sam to pravio poređenje s Talibanima u Afganistanu. Isti su to modeli ponašanja, prijatelju, šta radi ovde sekta i šta su radili. Oni su otvorili granici kao svoj, iš brite gde hoćete. Mislili da bi Vučić zaplakao za mnom. Bi sigurno. Anđelko možda i bi bolje čovjek. A on ne bi nikad zaplakao. I šta će njemu Žujović? Samo da mu piše uz vetar, da mu smeta, da ga žulja im kamenčić neki tu negde, znaš, mali. Ali
Jebi ga, nakupi se ti kamečiće vremena. Onda bolje da ode negde, šta? Bolje da ostane neka doktorka koja će da stagne glavu i ajde, znaš, poslušat će. Novinar koji tvrdi da nije, bio, politika, nije bilo izbora. Nije, Srđane, pa nije bilo izbora, nije predsjednik. Pa takvi mu trebaju. Ne treba mu neko ko mu potura mikrofon pod nos i kaže, alo, šta si pričao, šta si sad uradio. Ne treba mu preslišavanje, bre. Bolje. Doktore, hvala, hvala na izmenom vremenu. Hvala Ljubo na pozivu. Uvek ću se rado odazvati, ali vidjet ćemo koliko bude hejtera. Pa... Poštovani gledalci, pozivam vas da podelite ovu emisiju, lajkujete. Do sledećeg viđenja, svako dobro.